ideš u pičku materinu, treba srčku da dobijem od tebe. Kao što sam obećao, ovog puta ćemo imati perjane životinje. Bird Week je nova igra za mene, tako da nemam nikakvu nostalgiju prema njoj, osim što je igra na 8-bitnoj konzoli. Ovu igru je napravila kompanija Lenar, a izdala je Toshiba Emi 1986. godine. Što je pomalo čudno, jer Toshiba se nikad nije bavila igrama. Barem ne da ja znam. Mada, kad bolje pogledam, nema šta Toshiba nije pravila. Tako da me u neku ruku ni ne čudi što su to probali. Nego, hajde da pređemo na samu igru. O čemu se tu radi? Vi ste mama ptica i vaš cilj je da hvatate leptire, hranite mladunce i da izbegavate druge grabljivice da vas oni ne bi pojeli. Znam da se sad neko pita, da li je ovo sve što radite? Manje više da, to je sve što radite u ovoj igri. Pa, to je to, igra je sranje. Vidimo se sledeći put. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Dobro, ajde, stani. Hajde da ne uskačemo odmah u zaključke i da probamo da budemo objektivni. To što se meni lično ne sviđa ova igra i potencijalno nekome od vas, to ne znači da je igra zaista loša. Mada, ako ćemo iskreno, ova igra ima ozbiljnih problema. Hajde da krenemo redom. Prvo što možete videti je da igra i nije loša za doba kad je pravljena. Ima dosta nekih sitnih detalja na travi i u pozadini, pa čak imate i mahovinu na drvetu. Svaka staza se odigrava u drugom godišnjem dobu, s tim da nema zime, jer se mladunci ne rađaju tada. Sve staze imaju barem jedno drvo u kome je gnezdo, a okolo je uglavnom neka poljana ili šuma. Naišao sam čak i na bonus stazu koja je na pučini more, što je lep kontrast od ostatka igre. Verovali ili ne, puno stvari se dešava u ovoj igri, pa ćemo krenuti nekim redom. Da počnemo sa gnezdom i mladuncima. U svakoj stazi imate 2 mladunčeta, kasnije ih imate i 3, koje se nalaze u gnezdu. Samo gnezdo je kao sigurno mesto, gde grabljivice ne mogu ništa tebi i tvojim mladuncima. Mladunci svo vreme sede i blejetu. Sad, možda se pitate šta da radite sa njima? Apsolutno ništa. Možete blejite s njima, dok ne odluče da su gladni. A onda, kao i sva mala razmažana derišta, počnu da urlaju prave scene dok ih ne nahraniš. Dobro je, ideš u kurac, jebote! Da bi nahranili te šupke, morate da lovite leptire, što zvuči jednostavnije nego što stvarno jeste. Oni lete skroz nasumično i mnogo su brži od tebe, tako da je čista sreća ako ih uopšte uloviš. Ali ako ni to nije bilo dovoljno, uspeli su da sjebu kontrole. Kako su to sjebali? Pa, najgore je to što je to najteže objasniti. Dokle god sami ne probate igru, nećete u potpunosti razumeti, ali daću sve od sebe da probam da približim to iskustvo. Kada držite levo ili desno, onda sve normalno radi, jel da, ptica leti horizontalno u smeru u kom ste rekli da ide. Ali sranje nastaje kad hoćete da promenite visinu. Pre svega, ako ne držite ništa dok je ptica u vazduhu, onda ona sama sleće, tačnije, dijagonalno ide dole prema zemlji. Isto se to dešava ako pritisnete dole, s tim da brže propadate, što može biti korisno. Mada, kad pritisnete gore, onda letite dijagonalno gore, ali jedva. Ja ne znam zašto to tako radi, ali je još gore kad se ptica približava zemlji ili gnezdu. Onda ona skroz uspori kako bi sletela i to ne možete da ubrzate. Najgore kad moram sa veće visine da sletim u gnezdo. Tu imam 2 opcije. Da proračunam uz pomoć Pitagorine teoreme međusobnu zavisnost magnetnih polova Jupitera i njen položaj u odnosu na vremenske prilike u Japanu kako bi dobio tačan ugao pod kojim treba da sletim, ili da idem u cik-cak iznad gnezda dok se ne spustim dole. Sad kad vidite sa kakvim poteškoćama morate da igrate, zamislite da igrate sa gomilom neprijatelja na ekranu. U kurac, pa ovo je nemoguće! A neprijatelja nisam ni spomenuo do sada. Morate se paziti orlova, kobaca, detlića, letećih veverica, australijskih pustinskih miševa i pčela. Većina njih ne deluje nešto preterano strašno, ali ne dajte se zavarati. Pojedinačno ih nije teško izbeći, ali najgore kad ih ima više. Od svih neprijatelja najgori su kopci, leteće veverice i detlići, jer se oni daleko brže kreću od vas i znaju bez upozorenja da se zakucaju u vas. Moglo bi se reći da su veverice najveći šupci, jer te prate u stopu. Mada, svi neprijatelji te prate s tim da te veverice najočiglednije napadaju, dok se ostale životinje ponekad prave i lude. Moram priznati, ovo je izuzetno teška igra. Ovo je nešto što bi svako dete trebalo da može da uzme i da igra.
a ne da bude sredstvo za mučenje. Moj palac samo što nije otpao pokušavajući da igram ovu igru. Mada, kad bolje pogledam, ovu igru možete da igrate jednom rukom, jer skoro nikad nećete koristiti dugmiće. Da, vi ste u potpunosti ranjivi na sve živo. Bilo šta da vas pipne, mrtvi ste. I nemate način da se branite. Jedino što možete da uradite, jeste da pokupite ovu pečurku i da bacite na glave vašim neprijateljima. Ali ih to samo privremeno onesposobi i vrlo brzo se vraćaju da vas progone dalje. S vremena na vreme možeš vidjeti krticu i puža dole na zemlji. Mada s obzirom da te sve ubija, ne bi ti palo na pamet da im prilaziš. Ispostavlja se da oni nisu tu da te ubiju. Ako pipneš krticu, ništa posebno se neće desiti. Ona se uvuče nazad u zemlju i nestane, što je naizgled besmisleno, ali se posle toga pojavi puž i to je jedini način kako se on pojavljuje. E sad, šta rade puževi osim što gmižu? Zaustavljaju vreme i možeš lakše da uloviš lepteri i zaobiđeš grabljivice. Znači da ponovim, trebaš da pipneš krticu koja se vrati u zemlju, onda dođe puž i kad njega pokupiš, vreme se zaustavlja. Čoveče, zar to nije previše posla? I to ne možeš da uradiš na svakoj stazi zbog ovih australijskih pustinjskih miševa. Mislim, možeš da probaš, ali male su ti šanse za to. O, kurac, beži, okej, beži. Jako je lako umreti u ovoj igri. I pored toga, imaš dva načina da izgubiš život. Jedan je standardno, kad te neka grabljivica uhvati, a drugi je kad ti mladunče crkne od gladi. Mislim, to i jeste poenta igre, da hraniš svoje mladunce. Jednu stvar koju još uvijek nisam spomenuo je ovaj study game, što se ispostavilo kao dobra stvar za ovaj video, jer nisam morao da slovim muda da stignem do kraja kako bi vam pokazao sve staze. Da budem iskren, kad sam prvi put video ovu igru, pomislio sam da je golo govno, a onda kad sam krenuo da igram, video sam da i nije toliko loša. Ima neki svoj poseban šarm, ali kontrole su očajne i igra je preteška i surova. Mada, i priroda je surova i opstoji samo najjači. Ako je to poruka ove igre, onda dobro, ali i dalje mislim da ova igra ne bi trebala da bude toliko teška. Ipak je ovo namenjeno za malu decu. I na kraju, da li vredi igrati ovu igru? Ja bih rekao ne. Nemojte me pogrešno razumjeti, ovo ne znači da je igra loša. Igrao sam i gore, a Birdvik nije ništa lošije od recimo igre Pojan. Ali razlika je u tome što je Pojan zabavna igra. Smešno je gledati kako vukovi padaju i kako se raduju, dok u ovoj igri toga nema. Ja mogu da razumem one koji kažu da je ova igra dobra, ali da se ne lažemo, nije neko remek delo. Ako vas zanima da probate ovu igru ili imate nostalgiju prema njoj, slobodno je igrajte. A za sve ostale, mislim da je dovoljno što ste odgledali ovaj video. To bi bilo sve od mene, a sljedeći put očekujte mnogo vrata. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako vam se svideo, ne zaboravite da mu date palac i podelite ga sa vašim prijateljima. Za još video snimaka prijavite se na moj kanal i pratite me na društvenim mrežama. Pogledajte i ostale moje videoklipove, kako bi možda jednog dana zaradio dovoljno para da kupim čep od tube u kojoj je pasta za zube.